Radovo izvodi firma Poslovnost iz Niša, koja je, evo da kažem, i radila deo vodovodne mreže na ulici Drugi ring. Vrednost radova 19 miliona dinara. Rok za završetak po ugovoru je kraj godine. Ja se nadam da neće biti nekih dana u kojima neće moći da se radi zbog hladnoće ili ne znam vremenskih uslova. Naravno, po meni rok za završetak jeste jako bitan, da li će to biti kraj ove godine ili početak sledeće, ali je kvalitet radova pre svega ono što je naš imperativ i u tom smislu, evo, kazat ću nešto oko detalja, da su cevi Peštanove, to je najbolji proizvođač opreme na našem tržištu, takođe pumpe koje će biti ugrađene su takođe kvalitetne i mi preko našeg nadzornog organa i preko ljudi iz vodovoda kontrolišemo kvalitet kako materijala, tako i radova i nadam se da će radovi biti, kažem, završeni u roku i što je moguće kvalitetnije i bolje. Ne radi se ovde samo o cevima i potisnom vodu, ima tu i pumpnih stanica, ima pumpi, dosta elektronike i tako dalje, znači ima dosta posla. Radov je, ova firma, kažem, izvodi kvalitetno, kažem, nadam se da će biti sve u roku i sve onako kako smo planirali.